Ćao svima, ja sam Jovana, dobrodošli na Nezvani kanal. Danas se bavim kapsula garderoberom, odnosno capsule wardrobe je tema današnjih videa. Ukratko ću dati uvod u to šta je to capsule wardrobe, kako funkcioniše, ko ga izmislio, čisto da malo sve bude jasnije. Capsule wardrobe je izmislila prvi put da sam ja našla informaciju da se pominje, jeste od strane Suzy Faux. Ironija je što je se prezime piše kao lažno. Tako da ne znam da li je verovati na reč. Elem, žena iz Londona imala je svoj butik koji se zove Wardrobe i 1970. godine upravo uzela da priča o tome, o tom stvari idealnom, da kažem, garderoberu, odnosno o tome kako u stvari trošimo jako puno materijala, kako se štanca sve veći broj garderobe koja brzo izlazi iz mode, koja je loša kvaliteta i kako trošimo uzaludno naš novac i pravimo ono dosta nekih, da kažem, waste-a, odnosno otpada. I da to sve treba da se prosto redukuje i da se smanji i da je u stvari svakoj ženi potreban taj univerzalni, idealni garderober koji će prvenstveno da odgovara po kvalitetu, po tom da se slaže sa vašom građom, i da ne bude on out of season, odnosno da bude uvek u trendu i sledeće godine i svake naredne godine, odnosno da kupujete prave komade garderobe koje ćete uvek moći da nosite. Da kažem, fashion industrija je ogromna industrija, pričamo o novcu od nekih 2.5 trilijona je tu u igri i zaista je ogromna industrija. Između ostalog se proizvodi dosta otpada, u smislu oko 82 pounds-a tekstila se svake godine u Americi proizvede i baci. Mislim, proizvede se mnogo više, ali se toliko baci. I prosto, da kažem, eto, treba malo da se povede računa o tom nekom zagađivanju planete i o tome koliko je u stvari štetno može biti kupovine previše stvari koje su prave od loših materijala, plastike i tako dalje. Sve treba da se, eto, da se prosto povede računa o tome kako ćemo da upravljamo našim garderoberom, i ne samo zbog zagađivanja planete, treba da vodite računa i o finansijskim, da kažemo, o našim financijama, zašto da ne uštediš ako možeš. Problem je što većina influencera, a i uopšte dizajnera, nas prosto tera da kupujemo nove stvari, review različitih sajtova, naručuju ove linije, one linije, kolaboracije, i dosta toga se tu isprobava i prosto na neki način oni su, da kažem, promoteri i prodavci tih stvari, nas teraju da kupujemo i kupujemo i kupujemo, i oni sami prosto kupuju, dobijaju i tako dalje, i da budemo što veći potrošači, u stvari da što više trošimo na garderobu koja nam u principu ne treba. Suzy je želela da napomene to kako je u stvari mnogo bolje investirati u, ne znam, majicu od $200 koja će da vam traje narednih 10 godina nego da kupite majicu od $20. Mislim da ne moramo baš da razmišljamo toliko u budućnosti, da treba imati i taj moment da nam garderoba može dosaditi nakon par godina, tako da je meni sasvim ok da kupite nešto što je nekog srednjeg kvaliteta, što će da vam traje par godina, kad se isepa, reciklirate, uzmete novu i to je to. Ali želim da se bavim konkretno tim nekim komadima garderobe koji su tu nekako uvek u trendu, i eto, da probam da ih kombinujem tokom jedne nedelje. Sad što se kapsula ormana, također ga je Donna Karan 1985. godine izbacila liniju od 7 komada, tih nekih kao bukvalno za office look koje možete da vrtite u krug i da dobijete tu idealnu kombinaciju. Ideja celog garderobera ne uključuje aksesoare, znači isključivo garderobu, i koju ćete vi posle u stvari da pravite različitom, tako što će ona svaka da ide sa svakom, i plus što ćete sa različitim aksesoarima, nakitom, kapama, naočarima itd. da je transformišete u neki drugi oblik, odnosno za neku drugu priliku. Kapsula garderobar se otprilike gradi tako što ćete da kupite, da se odaberete za osnovne neutralne tonove, poput recimo crne, bele, sive, neke beže recimo i navy. To su neke osnovne boje i velike komade garderobe će da dominiraju tim bojama, odnosno pričamo o kaputima, o pantalonama, nekim velikim torbama, dok se nakon toga gradi garderobar sa nekim svetlim nijancama koji će da se uklapaju u te tonove, a one će da budu neke vaše haljinice ili, ne znam, majice itd. Ona smatra da je potrebno imati, ne znam, otprilike kapsula garderobe treba da se drži među 25 i 50 komada garderobe koja će da vam bude za sve sezone, i to je nešto što će da vam bude sasvim dovoljno za
celu, za sve četiri sezone, odnosno za celu godinu, da ne kažem za narednih nekoliko godina. I samo je jako bitno da se vodi računa koji su to modeli, da oni idu jedni uz druge i da ne budu previše ono trendy, jer nešto što je trendy će vrlo brzo biti antitrendy, tako da to niko ne želi da ima, da prosto sakuplje takve komade. Ja se trudim da što sam starija, da što manje kupujem stvari i da što pametnije kupujem. Second handsovi mi također nisu strana stvar, mislim da je sasvim okej da se garderoba opet ono, reuse, odnosno da joj se daje neka nova svrha, da se prosto ta garderoba koristi dok na kraju ono, se potpuno ne raspadne i onda se reciklira, tako da sam ja ovog zaista second hand shopove, nemam ništa protiv toga, tu se mogu naći vrlo kvalitetni komadi i tako, čak sam za to da se treba investirati u dobar par džinsa, kaputa, torbi i znači tih nekih, ne bi nikad baš investirala iskreno u majicu. Kogod je odgledao moje, neke od mojih fashion videa, onda znate da jako volim da istu stvar nosim na što više načina i da uvijek gledam da kupujem stvari koje mogu da kombinujem sa različitim stilovima i da ih predstavim na drugačiji način i da koristim, da ne znam, kupim haljinu koju ću moći da nosim i sa majicom dugih i sa rolkom i sa majicom kratkih rukava i da nosim sa džemperom i da nosim stvari preko nje i da nosim stvari ispod nje i da ono prosto mogu da je nosim na što više različitih načina, da mi je to ono ključ u stvari, da ne moram da imam još 15 različitih haljina ili sukanja, nego da sve to mogu da rešim sa jednom. Trenutno na sebi imam jednu od kombinacija, o kojoj ću da pričam malo kasnije. Toliko mi se dopala da sam odlučila da snimim sad video. Uglavnom, uvod i zaključak snimam nakon što i snimam cijelu proceduru snimanja svih svojih videa, da bih nekako sakupila sve utiske i imala ono celokupnu sliku, jer ako snimim pre toga uvijek nešto bitno izostavim ili prosto ne dođem do nekog zaključka pre nego dođem posle i onda imam problem s toga ili nisam otključila ili moram opet da snimam. Neću više da dužim, odlazim sada do Urmana da vam pokažem koje sam ja to komade odlučila da isprobam ove nedelje. Gomila je ovdje. E sad, ono što je meni jako iznenadilo jeste što imam jako puno bež stvari i krem i što sam se na kraju odlučila ipak za, da kažem, crno-beli garderober. To mi je jako čudno, ali ajde. Pa ovako, prvi ono kao predmet koji sam odlučila da ubacim u svoju kapsulu garderober jeste džins. Malo mi je mračno u kući jer nemam puno svetla, ali šta je tu je? Svemu ovo je kao klasičan light high waist jeans ala 500 kec, neki recimo, ovo je konkretno Abercrombie Finch. Ove pantalone farmerke inače nosim bar jednom nedeljno, tako da nema tu šta, bez njih ništa ne ide. Sljedeći par džinsa koji sam odlučila da mislim da mi je također neophodan u garderoberu i također ga nosim bar jednom nedeljno, to je par crnog džinsa. Ovo su konkretno iz H&M-a, slična linija, također ono high waist, ja prosto volim, većina farmerki mi je high waist ili neki ono ravan, tako da ne volim plitke farmerke. I slime je trenutno malo smorio, ali šta znam, nekako ove su ravne potpuno i mislim da su skroz ok za kad god, tako da par svjetlih i par tamnih farmerki sasvim dovoljno svakoj osobi na ovom svijetu. Ja posjedujem 20 pari farmerki, ali kad se sve sabere oduzme nosim 3 para, tako da mislim da je to sasvim dovoljno. Sljedeća stvar koju sam odlučila da uključim u garderober, to je bijela košulja, izvini si ne, Calvin Klein. Ima ovdje kao sive detalje ispod. Vrlo lagan materijal, odlična za kombinovanje. U principu ne nosim nikad kao samo za sebe, ali volim da nosim ispod stvari, tako da to je treći komad. Četvrti komad je crna rolka. Ovo je neka, u stvari, ovo je više high neck nego turtle neck. Ona mi je onako također vrlo bitan za sva vremena, bukvalno crna rolka, svake zime, svake jeseni. Mislim da možda se nosi i u ofis i za svaki ono look. Zatim imamo crnu, malu crnu haljinu koju sam pominjala 3 miliona mojih videa. Haljina koju sam nosila u intru i stvar bez koje, koju ću također da nosim ove nedelje. I šesta stvar je ovaj oversize džemper kome će sad još malo, pa 20 godina, verovali ne. Ovo je džemper koji je moj brat dobio na poklon od njegove bivše prve devojke. Znači bio prvi srednje, to je neka 99. 2000. bila.
jako, jako davno, nikad ga nije nosio, ali je našao mesto u mom garderoberu, izuzetno je kvalitetan, kao da vidite, ovo jeste jedan od onih komada za sva vremena, koji će smalo da vam traje 20 godina. Eto, to je garderober koji ću nositi cijele nedelje. Pogledajte kako sam se snašla i da li mi je nedostajalo ostatak mog garderobera. Što se tiče prvog dana kapsula garderobera, ona izgleda ovako. Uzela sam crnu ropu, ovo je ovaj turtleneck, to jest nije turtleneck, ovo je high neck, ili ti ropka, da ne palabutimo previše. Crna roka sa akcentima belih dlaka mog psa. To je jednostavno tako, kad imate kuće, morate da se pomerite sa tim. Da ćete da imate i dlake, to ide prosto u paketu. Kombinujem ih sa Texas džinsom i crnom rokom. Vrlo jednostavan outfit. Ovu roku nosim bar jednom nedeljno, inače nevezano za ovaj video. Isto važi za pantalone, znači čizme nosim skoro svaki dan. Više sam bolo ubila u njima. Znači, skoro će 3 godine kako ih imam i mislim da je krajnje vreme da nabavim nove, jer su ove već čao. To je prva kombinacija. Dodala sam akcente u vidu sata, preko ovoga, pošto je dosta dugačko. Izbacila sam samo jedan od svoja dva lančića koje nikad ne skidam. I imam zlatni kajš. Uzet ćemo kaput, pošto je napolje, mislim, hladno. I to je to što se tiče prvog dana, kažem, kombinacija koja je poprilično onako stvarno klasična i koju možete da nosite svake godine, jednostavno, vrlo jednostavno, vrlo ono simple, a opet mislim vrlo efektno, ono stylish i skoro sam zadovoljna s ovim prvim outfitom. Strasti ćer je bijata. Prvi dan je super prošao. Nikakve muke za obući, vrlo jednostavno, iste sekunde sam znala šta ću da obučem, tako da prvi dan uspešan. To je to za danas. Što se tiče dana drugog, potpuno se danas osjećam u nekom ono festival zonu, odnosno Christmas me, odnosno ove svi praznične atmosfere me ugrlo pojam, pesme, izlozi, okićene ulice. Opet sam uzela ovu drugu rolku, isto ovu rolku, iz fazona ajde da iskoram 2 dana za redom, s tim što sam odlučila da je kombinujem sa malom crnom haljinom. Danas je petak i osjećam se skroz u nekom tom raspoloženju, kao da možda mogu negdje dodam i izađem. Ne verujem da ću igde izaći, kao u smislu grad ili tako nešto, ali nema veze i dalje. Kad se osjećam da treba da se sredim, onda to i treba da uradim, nevezano za prosto povode ili ne. Tako da, eto, druga kombinacija je poprilično ženstvena, jako mi se sviđa kako je ovo sve ispalo. Zajedno, da budem iskrena, nisam nikada kombinovala ovu haljinu sa dugim rukavima. Uglavnom su bile kratki, šarene ili jednobojne bele, crno-bele, roze bele i tako dalje, na štrafte. Eto, prvi put sa rolkom, to je s high neckom i sa dugim rukavima i mnogo mi se sviđa kako izgleda, nekako je vrlo elegantno i jednostavan outfit, elegantan i ono, vrlo u ovom nekom prazničnom duhu. Stavila sam crveni karmin, što je stvarno retkost kod mene. Crvene karmine nikad ne nosim, nikad mi se nešto sviđa kako mi stoje, ali ja to danas sam se nekako osjetila kao da mi to treba, pa sam stavila. I također imam beretu s ovim akcentima, čisto da to sve malo razbijem. Tako da to je to. Ja me ovdje sa laptopom. Editujem neki video, žderem kuhije i ne slušam Christmas music. I to je to za danas, nemam puno interesantnih stvari da se obavim. Outfit mi je skroz bombonica. Za sad sve ide kako treba, vidjet ćemo šta će bude sutra, preko sutra, za par dana, kad mi ponestane možda inspiracija. Nemam lampe u ovom dijelu, tako da je vrlo veliki mrak. Sve je svega kombinacija broj 3, ja mislim. Ako se ne varam, da, 3. Izgleda ovako. I dalje mi je jako lako da osmislim šta da obučem jer nema puno izbora. Ono, malo ta neću mu reći, mogu da sastavljam outfit i sve će biti u redu. Sva sam u ovom nekom gravastom fazonu, da tako kažem, odnosno imam ove kao i vošt crni džins i ovaj džemper prastari koji također tako, ja to zovem gravastom. Sve odlučila sam da obučem ispod i bijelu košulju kako bih mu dala malo neke akcente, s obzirom da će ga verovatno nositi, jako su velike šanse
da ću i ovo da nosim još koji puta do ponedelje. Tako da, da malo napravimo ono drugačiju neku varijantu, da se lepo vide ti neki kao beli detalji. I to je to. Dan 3, skroz sam zadovoljna, ovo je nešto što je skroz lično moj stil. Za sve ove dane, do sad samo nisam iskočila svoje neke komfort zone zbog nedostatka stvari u svom garderoberu. Prva 3 dana, ono, sve super. Danas ne radim, tako da nisam iz fazona da se šminkam. Tako da izvinite na ovom izgledu. Odmaramo lice danas. Sve u svemu, outfit je skroz cool po mom mišljenju. I ovo mi je možda jedan od do sad... Nije, ne znam da mi je bolja ona kombinacija s rolkom ili ova, ali definitivno dva do sad onako kolju mi se za kreativnost i ono interesantnost i zadovoljstvo nositi ih. Dan je 4. Evo ga novi outfit, u suštini isto kao juče, samo što sam skinula džemper i ostavila sebe u ovoj beloj košulji. Da budem iskreno, ovo je ispalo mnogo bolje nego što sam planirala. Malo sam bila ono iz fazona, vrate, bukvalno sam sve već iznosila u 3 dana što sam imala i kao što sada. Međutim, dugo nisam nosila ono kao belu košulju i džins same za sebe, uvijek imam ispod nečeg. I mogu da kažem da ovo izgleda skroz cool, skroz elegantno. Dodala sam čak ono kao srebrne detalje u vidu kaiša i torbe. I stavila sam ovo oversize dogrlicu. Znam da one nisu sad kao baš previše popularne, one su bile popularne pre možda 4-5 godina. Ili koliko već, nije ni bitno. Ali eto, nešto mi je bilo kao da mi viri tu malo srebrnu, da onako dam neki malo edgy fazoni. Ovo je moj pokušaj da napravim one punđe koje ja nikad ne znam da napravim, da mi se gledaju bujno, uvijek mi to nešto sve izgleda jadno. Dalje je toplo, što je jako dobro, jer mi neće biti hladno. Nemam neki crni kaput koji bih možda nosila svih ovih dana, tako da ga zamenjam za kožnu jaknu. I ovo mi je totalno neki rockerica stil. Ovo je tipična Jovana iz 2014. ja mislim. Tako nešto. Tako da, malo se sad vraćam u neki stil koji sam možda imala pre par godina, koji je malo više zahtevao nakita. U zadnje vreme sam poprilično svedena, nosim svoje dva lančića i to je to otprilike. Sad imamo i kajš, i na cipelama, i na torbi, i oko vrata, i malo ono kao sve previše, ali ajde, kao sezona je ono, došlo je to kao festi vreme, Christmas, praznici i ono, red je da se dekorišemo zajedno sa stanom, jelkom i tako dalje, da dekorišemo sebe, tako da sam malo onako, da bih napravila outfit drugačijim, zanimljivijim, dodala te neke detalje. Hello! Jako izgledam umorno na videima. Verovatno zato što nemam ovaj, kako se zove, bože, concealer. Šta znam? Ovdje mi je haos u kupatilu inače. Sve u svemu, jako mi se sviđa čak i kako sam uspjela u punđu da napravim. Ja baš nisam ekspert, baš mi sve failuju, ali ovo za divno čudo još i okej se drži. Ono, što se tiče mojih ambicija i sposobnosti, ovo je, brate, 10. Znam da ljudi prave mnogo, mnogo bolje, ali s obzirom da ja nikad ne mogu da napravim tu neobaveznu punđu koja je izgleda kao najlepša frizura na svetu, meni je izgleda kao nešto najgore na svetu, ovo je stvarno super i ćeramo dalje. Dan je 5. i već se osjećam onako malo umorno od ovih outfita. Prva 4 dana su prošla skroz ok i zaista nemam neku primjedbu, ali danas mi je već ono malo muka. Ništa, ono kao predstavljam u principu iz šuplje u prazno, odnosno eto, suknja sa belom košuljom. Nije pretarano inovativno, ali šta je tu je, mislim, nemamo ono puno izbora. Malo mi postoji sterilne ove boje, postajem umorna od tih crno-belih kombinacija, koje u suštini kad se sve sabere i odusme, inače ne nosim toliko, uglavnom nosim zimi ili sive ili nudes. Kažem, zimi su to neki svedeni tonovi, ali ne baš tako kontrastno u smislu crno-belo. Pre je ono sivo-belo ili sivo-crno, tako da ono, šta znam, mislim, ovo je neki klasik koji niti je greška, niti nije greška. U principu, šta znam, recite mi vidi šta mislite. Kažem, malo već postajem dosadna sama sebi, ali prosto zadatak je zadatak i ići ćemo do kraja. Outfit mi baš i nije prikladan za današnje vreme, malo je možda hladnjikavije nego inače, ali dobro, uzela sam čarape, najlon i kaput, tako da preživet ćemo. Moram priznati da mi se dugo u videima nije čula hitna i vetrogasci i ta sranja, tako da ono,
vraćamo se u normalu. Da li je uopšte moguće više da izgledam drugačije? Ono što mene zanima. Da li izgledam kao osoba koja ono baš nema šta da obuče ili sam izgledam kao osoba koja prosto zna kako da transformiš outfit u nešto sasvim drugo. Ja više ne znam šta da mislim. Mislim da sam za prva 4 dana imala inspiraciju, da sada već nemam. Da li ovo izgleda mom kretinski? Nešto mi je bio dugačak sam za sebe, tako da podrugnula sam rukave, malo rolka da se vidi, pa da bude da izgleda kao da je haljina cijela dugih rukava. Da prosto malo onako nešto razbijemo, da dodamo neke akcente. Problem je što je džemper malo dugačak. Ovo mi je jako veliko. Ne znam šta da radim s ovim. Ako ga podvrnem, onda izgleda kao da sam ukrala nešto, pa kao krijem pod majicom. Prosto tvrd je dosta materijal i nisam sigurna šta da radim s njim. Da ga držim ovako ili da jednostavno iskuliram i da ga držim ovako. Imamo još jedan dan, nisam sigurna šta da radim. Kaže, malo mi ponestaje ideja. Verovatno ću da se vratim na Texas jeans, pošto sam primetila da sam ga nosila samo jednom do sada. Da sve ostalo bilo ili farmerke ili suknja. Tako da ću da verovatno sa sledećom operacijom sa jeansom. Posljednja svejedno kombinacija, totalno se osjećam kao padavičarka iz 96. Skroz mi je neki taj fazon na ovo ovako crno-bijelom. Dan je posljednji, dodala sam ranac, šta sam još htjela da kažem, eto, kombinujem još košulju sa rolkom, to još nije bilo u kombinaciji. Mislim da bi mi možda čak bolje išle i one tamni džins, ali onda bi bilo da sam ga nosila fazno 3-4 puta dok sam ovo nosila samo jednom. Tako da sam htjela da namestim da se prosto isplati odabir ovih pantalona, odnosno da njih nosim još koji put. Mislim da sam stvarno izvukla maksimum iz svih ovih outfita i da sam se zaista ono potrudila da ih sve sklopim. Što se tiče posljednjeg dana, završenje, mislim nije još završenje, još uvijek je dan, ali sam završila s outfitima. I ono što sam zaključila jeste ovako. Texas farmerke sam nosila 2 puta u toku nedelje. Također i crne farmerke sam nosila 2 puta, kao i one gravarasti džemper. 3 puta sam nosila crnu haljinu, 4 puta sam nosila crnu rolku i belu košulju. To je statistika. Stvar je u tome što ja imam stvarno dosta garderobe, mislim da imam definitivno previše. I definitivno treba da pročitam garderober, jer postoje stvari koje nisam nosila sigurno godinama i mjesecima i sve stvari koje prosto ne nosim mjesecima i godinama. Ne zaslužim da ih imam, ali jednostavno treba ih dati nekom koji će ih stvarno nositi umjesto što mi samo uzimaju mjesto u ormanu. Kao što već rekoh, najveći problem su mi bile boje. Malo sam se, dosada mi je samo crno-beli kolorit. Volim boju i volila bi da sam imala nude i sive recimo mnogo više, ali prosto eto, ovo sam odabrala jer sam znala da će mi biti jako lako za kombinovanje. Saglasa sam sa Suzi da treba investirati u dobre komade. Normalno nisam za to da se za majice konkretno daje $200, za to sam da se investira u dobru jaknu, dobar par obuće, u dobar kaput, u dobru tašnu, u dobar par džinsa. To je nešto što će da vam traje 100 godina, to je nešto što je nekako univerzalno i što se začinjava sa detaljima, a majica je detalj. Tako da ne bih toliko investirala u majice koliko bih preinvestirala u ove druge navedene stvari. Ne treba pratiti trendove, nego kupovati klasike, jer ono i kada vam neko kaže, jao pa to nije u trendu, trend je prolazan, zato se i zove trend i to je nešto što će vrlo verovatno sljedeće godine da bude out da se nosi. I mnogo je bolje da kupite crnu rolku koja će uvek da bude ono kao u trendu, mislim u trendu, nikad neće da bude ono vrišteći trend, ali to je nešto što ćete moći svake godine da nosite, za razliku od ne znam šta je sad trenutno moderno, možda neke stvari s naramelicama ili animal print ili neke stvari s krznom, ove teddy stvari, to će sve prosto doći i proći i više neće biti toliko interesantno da se nosi kao što je sad interesantno. I onda nastupaju ti vaši klasici, prosto s tim nema greške. Ukoliko nemate mogućnosti da, kažem, priuštite sebi i trendove i klasike, moj vam je savjet da uvijek idete za klasike jer je to nešto što prosto ne odskače nikada. Mislim da bi bilo mnogo lakše ovaj video snimiti, odnosno da lakše sve funkcioniše sa kapsula garderoberom u kom ima 40 stvari.
da kombinujete na nedeljnom nivou nego što sam ja sad odabrala konkretno 6 stvari plus jedan par obuće. Videla sam da može, kažem da mislim da bi bilo lakše normalno da radite sa kapsula garderoberom, da sam sve ove outfite prosto razbila na, na primjer, da nosim dva ova outfita i 7 dana da sam ih razbila u 30 dana, da bi to mnogo manje bilo prosto uočljivo i ono kao dosadno i bilo bi mi definitivno zanimljivije da isklapam i manje bih se umarala od ovih outfita, ali sve u svemu mislim da ovaj metod stvarno funkcioniše. Da li ću ga primjenjivati u budućnosti, možda se neću držati slepo tih pravila u smislu da sad kao stvarno moram 7-8 dana da ispoštujem i da vrtim jedno te isto. Kažem, prosto drago mi je što imam tu mogućnost da menjam i obuću i da imam 10 para džinsa, iako koristim možda 3 samo, ali prosto, eto, drago mi je da imam te varijante da kad se nešto zasitim, prosto mogu nešto drugo da uzmem, ali ću definitivno da se trudim da prosto broj stvari koje posjedujem u svom garderoberu ću prosto da smanjim, jer mislim da ih imam previše i eto, prosto daću nekom te stvari koje ću stvarno da ih nosi, a ja ću svoj garderober da svedem na neki minimum. Ukoliko odlučujete da investirate u neke stvari koje su dosta skuplje, koje su skupe, ukoliko hoćete da investirate u torbe, jakne, obuću od 500 do 1000 dolara, 1500 dolara, 2000 dolara, dobro razmislite, dobro se raspitajte šta kupujete i da li je to nešto što je trend ili je ono statement piece, odnosno ili je nešto za sva vremena. Jer se vrlo lako može desiti da ste dali veliku količinu novca koju ste krvavo zaradili za nešto što ćete za godinu dana da budete isuzoni, samo ko ja forum na ulici, nekako mi je neprijatno da ga nosim, nije više trend. Nekako, jer kod trendova ili si in ili out, nema neke sredine, a klasici su za uvek, eto. Tako da, pokrili smo ovu temu, nadam se da je ovo bilo interesantno, nadam se da će možda i vas da navede da pogledate šta to imate u vašem garderoberu, šta je ono trend, da će vam pomoći da možda svoj stil malo kristaližete i da se prosto rešite nepotrebnih stvari u životu i date ih nekome kome će stvarno trebati i značiti. To je bilo to od videa, a ja vas pozdravljam do sledeće nedelje. Ćao!